Dobar dan, nadam se da se čujemo. Počinje game između Bitangi i ekipe The Fireman. Kao što vidimo već 3 bana sa svake strane. Clockwork, Omni i Earth Spirit za Bitange, dok su igrači Firemana banovali Grova, Nightstalkera i Tinija. Prvi pik Šaman za Bitange. Sad vidimo čime će da odgovori ekipa Firemana. Shadow Shaman je dosta jak support u ovoj meti, sasvim je i logično da će biti pikan pa skoro u svakom gejmu. Ekipa Firemana odgovara sa Baneom. Sada ćemo da vidimo šta će da bude drugi pik. Samo sekund provera da li se dobro čujemo. Eto nas nazad. Otišli su u rezervno vreme igrači Firemana, verovatno se odlučuju šta će to da bude drugi pik. Dosta je važan, jer će bukvalno njime da otvore game. Otvorit će strategiju koju će da koriste. Ćemo da vidimo. Sa mnom je i kolega, moj dobar prijatelj Dušan Esapović, ovom prilikom specijalni gost. Pa pozdravite publiku. Dobar dan svima i od mene. Evo, vidimo drugi pik. Tidehunter. To je Tidehunter, da. Hvala kolega na opomeni, što bi rekli. Vidjet ćemo da li će se ipak odlučiti na neki, da li će to ipak da bude neki team fight, pošto Bane je heroj koji može jednog heroja da uhvati, dok Tidehunter sa svojim Ravageom ima moć da uradi to cijeloj protivničkoj ekipi. Da, ako ih dobro zavati. Tako je, vidjet ćemo da li će ići na stari klasičan build sa Daggerom ili će sada ići na ovo savremeno sa Face Bootsom, Drumsom i Shadow Bladeom. Vidjet ćemo kako će i šta da se odluči igrač koji ga bude igrao. Dosta sada Mirc koristi rezervnog vremena za svoj drugi pik, ali također pik koji je mnogo značajan jer otvara strategiju koju će Bitange da koriste u ovom prvom gejmu. Razmišljaju ga. I da, bit će to klasičan Tuskar. Tuskar je heroj kojeg je Mirc dosta spamao, da kažem, vežbao u pubovima, tako da moglo se očekivati, a dosta je dobar, pogotovo i protiv Tidehuntera, tako da vidjet ćemo. Vidjeli smo ban sada za Lycan od strane Firemana, a sada ćemo da vidimo šta će da banuje ekipa Bitangi. Da. Šta vi mislite, kolega, da li će Bitange da se odluče možda također na neki team fight ili će da idu na neki push pick sa tim Šamanom? Pa pravo da vam kažem, kolega, nemam pojma. Mislim da će biti, neko moje mišljenje, mislim da će biti neki push fight, ali vidjet ćemo šta će dalje da izabere. Da, naravno. Vidim da se ekipa Firemana se plaši definitivno tog pusha, banali su Lycana, to je jako dobar pusher, ali vidjet ćemo šta se može očekivati. Također znači ban Ursa sa njihove strane, dok je ekipa Bitangi banovala Vipera. Sada ćemo vidjeti čime će da otvori ekipa Firemana, da li će to da bude drugi support ili će možda čak da bude i carry pick. Ili neko iznenađenje možda. Naravno. Sad ćemo da vidimo za šta će se odlučiti. Ušli su dodatno vreme. Troši se rezervno vreme, verovatno imaju plan kako će i šta će dalje. A možda se i svađaju. Mislim, dobro, ajde, nisu kolega Balkanci, pa verovatno nije to u pitanju, ipak su oni Britanci, civilizovan narod, neko mi znamo se i potući kad je pik faza. Da. Ali dobro, troši se dosta vremena, vidjet ćemo. Evo. Dobijam dojavu od trećeg kolege koji nije danas sa nama. Kaže sve super, lepo se čujemo, tako da hvala i pozdrav za kolegu. Drago nam je da se lepo čujemo. Evo ga. Sand King. Znači, opredeljuju se za team fight.
još jedan AOE damage Ali dealer. brzo su reagovali bitange, evo. Brz odgovor, to je Razor. Sada vidjet ćemo, danas baš ekipa Liquida je igrala Razora na offlane-u, dobar je u kombinaciji sa Tuskarom i Šamanom, zato što ta dva heroja mogu da drže protivničkog heroja dok Razor uzme damage. Apsolutno. Tako da, Tačno tako, kolega, tačno tako. sada vidjet ćemo odgovor za to. Samo 50 sekundi rezervnog vremena ostalo je ekipi Firemana, pa ćemo da vidimo šta će oni da se opredele za kog heroja. Što se tiče, malo smo imali priliku da pre meča pogledamo medalje koje imaju pojedini igrači, znači to su otprilike dve podjednake ekipe, ali ne mora to ništa da znači, vidjet ćemo kako će da se otvori ovaj meč i ko će bolje da odigra. I sada, evo ga, Girokopter je tu stigao. Girokopter može da bude carry, može da bude mid, vidjet ćemo šta će da se opredele, verovatno će da ostane neizvjesno do samoga posljednjeg pika, tako da vidjet ćemo. A sada što se tiče odgovora, da li će pikati, verovatno će ovdje da bude sada pikan offlane heroj za ekipu Bitangi, pošto ako... I ja mislim. Međutim, dosta vremena, ono što je pametno Mirc odradio, ostavio je dosta vremena sebi da razmisli šta će i kako će dalje, tako da verovatno se sad oni dogovaraju, gledaju šta bi tu moglo da bude, pošto Sand King i Bane su dobri supportovi koji imaju dosta kontrole i tom offlaneru će biti dosta teško, plus što i Girokopter ima svoj stun, svoju drugu magiju, burst damage od prve, tako da vidjet ćemo za kog offlanera će da se odluči Mirc. Da. Sad čekat ćemo da vidimo još koji sekund. Možda mu i nije pametno da troši toliko baš vremena, ali... Evo ga. Pitlord. Ili Abyssal Underlord, kako god. Znamo o kom heroju je reč, jel? Opasnije izgledaju ovi dole heroji, kolega. Mislim po izgledu. Pa, da se našalimo malo. imaju tačno možemo da vidimo koja ekipa se za šta opredelila. Vidimo znači da je ekipa Firemana se opredelila za taj definitivno team fight sa tim Girokopterom koji ima i taj ulti AOE, dok su Bitange odlučile da drže heroje, da imaju kontrolu nad njima. Tačno tako. I Underlord ima, da kažemo, svoju magiju koja može da zadrži opet protivničkog heroja na sekund dve, gde Razor onda može, ukoliko uzme brdo damage-a, da napravi veliki problem. Sada ostaje da vidimo šta će da bude posljednji ban za ekipu Bitangi, čega se oni to plaše, šta očekuju da će protivnik da pika, da li su procenili, da li je Girokopter na safe lane-u ili na mid lane-u, kako će već, sada ćemo da vidimo u narednih 20 sekundi koliko i Storm Spirit, znači definitivno to im smeta i sada posljednji pik, imaju nekih 40 sekundi, vidjet ćemo za šta će se oni to opredeliti. Da vidimo... Šta mislite, kolega, su pogodili sad sa ovim banom? Pa, jako je teško pogoditi sa banom, zato što uvek postoji šansa da se pika 2 ili 3 različita heroja, ali definitivno sa tim banom su mogli da uspore neku taktiku, ali takođe, ukoliko bi Šaman uhvatio šekl protivničkog heroja i tu SF kastova ulti, na primjer, to je lagan kill. To sam ja pomislio. Queen of Pain će znači biti na midu za ekipu Bitangi i sada vidimo šta će biti odgovor za tu Queen of Pain. Brz odgovor. I to je DK. DK znači tanky heroj, pusher. Sada svako uzima svog heroja, vidimo dosta lepih setova. Da. Za ekipu Firemana. Lepo. Sada gledamo nešto novo. Moje očekivanje je bilo da će Fonku igrati carry-a, međutim, on se opredeljuje za supporta. Sada ćemo da vidimo da li je to možda samo zbog seta, da li će se swapati ili neće. Ne poznajem dva stand-ina, Razor i Queen of Pain za ekipu Bitangi, tako da ćemo vidjeti. DK je heroj koji malo i ne liči na sebe s ovim setom, plavim, ali dobro. Apsolutno, da ne vidim da piše ispod to što piše, nikad ne bi pogodio koji heroj ima. Pa, istina. Tek kad bi video magije, onda bi
možda. Istina kolega. Očekujemo svakog trenutka početak gejma. I evo ga. Ništa ljudi, mi ćemo pokušati da budemo objektivni, ali itekako ćemo da budemo subjektivni, pošto ipak naša ekipa igra. Da. Protiv stranaca, da tako kažem. Tu smo. Tako. Počelo je to lijepo, kupuju se itemi. Sada, znači, vidimo da se nešto desilo, posle izlaze, bit će isti heroji pikani, naravno i to, verovatno je došlo do misklika ili tako nešto. Izlazimo i vraćamo se u kratkom roku. Eto ga se. Sada ćemo da vidimo šta se dešava, evo baš ću pitati jednog od igrača. Do tada, pa ništa, pustit ćemo malo muzike da uživate, a mi se vraćamo, znači, vrlo brzo. Alone. Alors, qui dit études, qui travaille, qui dit taf, je te dis les thunes, qui dit argent, dit dépense, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette, te dit huissier, qui dit assis dans la merde, qui dit amour, dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche, te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise, te dit monde, qui dit famine, dit tiers-monde, qui dit fatigue, dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Alors on chante. Alors on chante. Alors on chante. Alors on Alors Alors Alors
Alors, qui dit études, qui travaille, qui dit taf, je te dis les thunes, qui dit argent, dit dépenses, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette, te dit huissier, qui dit assis dans la merde, qui dit amour, dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche, te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise, te dit monde, et dit famine, et dit tiers-monde, et qui dit fatigue, dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Pozdrav, evo nas nazad. Znači, u pitanju je remake Wall Pick, gdje će samo da svi igrači odaberu heroja. Da. Tako da ćemo sačekati to da se odradi narednih 2 minuta, pa onda napokon, bome 40 minuta je prošlo. Da. I kao što sam i pretpostavio, Fonku će da igra tog Razora Carrya, znači bio je u pitanju misklik i nemogućnost swapa prošli game, zato je morao remake Wall Pick. Tako da, vidjet ćemo sada, bit će zanimljiva ta laning faza, kako će da izlanjaju, da li će možda biti nekih agresiv odlazaka ili neće. Jako je bitno ono što će Mirc da uradi sa Tuskarom u prvih 5, 6, 7 minuta. Ukoliko bude beskoristan i ne bude uradio ništa, to će znatno da oteža. A neće, valjda ne bi smeo. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo, sad da li hoće ili neće, ostaje nam da vidimo. Znamo čovjeka, zato i kažem. Evo, krenuli su. Znači vidimo i jednu i drugu stranu. Da li će ovdje da bude smoke, sa druge strane također. Izgleda da ovdje imamo 5-man akciju, verovatno će da bude smoke pokušaj first blooda, vidimo smoke na Baneu. Da. Sa druge strane nema, znači izdelili su se heroji, svako ide na svoju stranu, jedan ward kod Tuskara, jedan kod Shadow Shamana i da vidimo, pao je smoke. Sada ćemo da vidimo, znači da li će ovdje Razor da nastrada, ne bi smeo zato što vjerojatno će on dobro da se pozicionira, ali vidjet ćemo. Ukoliko dobije samo jedan... Direkt. To će biti first blood. Nema mu tu pomoći. Okružili su. Klasična sačekuša. Vidimo jedan good luck have fun. Da. Vjerojatno će tu da bude podela runa, sa svake strane će biti uzete 2 rune. Sad ostaje da vidimo kako će da laneuju Giro, da li će ići TP-om gore ili će ostati dole. Vidjet ćemo. Tuskar tu na midu, niko neće blokati kripove sa strane Radianta dok Sadaira hoće, tako da će... Možda će stići Husk. Neće mu pasti to na pamet, tako da... Šteta. To će već za početak, da kažemo, biti malo problem za mid ekipe Bitangi, definitivno. Vidimo, znači, ovdje jedan Ward koji će da definitivno blokira ovaj kamp i davat će vision da se jednostavno vidi gdje su ti support heroji. Što se tiče top lane-a, Underlord protiv Banea i Girokoptera, vidjet ćemo kako će njemu da bude. Sand King će tu da dođe s leđa, da li će oni pokušati neki kill, oni definitivno mogu da uzmu kill.
ali vidjet ćemo, znači što se tiče last hitova, evo vidimo prvi minut, vidi se već ta razlika, samo zbog tog bloka se vidi ta razlika. Da. Nismo propratili vamo, Tide je pao, znači lepo su ga uspjeli ga uhvatiti. Zanimljiva magija od strane Mirca, znači treća na prvom levelu, ali dobro. Uspeo je Underlord je uspeo znači da se izvuče TP-om. Biće njemu teško gore. Definitivno će da biti teško, ali sada držat ćemo uglavnom fokus na midu da vidimo Da, pošto je bitno kako mid odigra. i tekako šta su magije koje su uzete. Da, znači definitivno vidimo odnos u last hitovima između DK-a i Queen of Pain. Znači vidimo vamo Evo rekao, da li će ovo. Oj. I da, to je jako dobar kill, jako vredan kill koji će mnogo da pomogne Razoru. Oni čak njega sada mogu da ostave i samog posle jednog pula eventualno da bi uzimao free experience. Taj Hunter nema TP narednih 10 sekundi, tako da će on tu u bazi da čeka. Mogu i peške da čeka. A mogu i peške, ovako odlučio se ipak se odlučio. Pa, to sam ja i rekao, mislim. Odlučio se Poslušao me čovjek, svaka mu čast. Evo. Najgore što mogu da uradi, da krene i onda da se TP i da potroši manu. Dobro, verovatno neodlučnost malo Sand King TP na mid. Da bi se sprečio gank, da li će sad ovo da bude kontra kill? Ipak. I da li će da bude na midu, neće biti tu dovoljno damage-a. Ja, neće, šteta. Da li će biti... Ajde! Ostaje živa, 13 helta, a sada je Mirc promašio. Joj, šta radiš, tuskare, Mirce, jao. Ništa, vidimo u last hitovima Razor se lepo izdigao na drugo mesto, Queen of Pain je uspjela da stigne malo od toga, tačnije ne malo, već skroz da stigne DK-a, što je jako dobro. Također, znači, Bata Barata na offlane-u uzima lepo, znači treći minut, treći level, to je jako fino. Bata Barata, dobro barata, vamo. Bome dobro barata. Vidjet ćemo sada... Bio dobar pokušaj. Sand King odlučio se ipak da kupi taj var mjesto Buca. Što se tiče daljih team fightova, jedna i druga ekipa ima nekako dobar team fight, ali po meni team fight kao team fight bolje ima ekipa Firemana, zbog ipak i taj Ravage i od Sand Kinga ulti, Naravno. plus mnogo kontrole, Sand King prva, Giro druga, tako da vidjet ćemo šta će i kako će da se odvija dalje. Za sada vidimo skoro pa 1k network lead za ekipu Bitangi, za naše, što je definitivno dobro. Queen of Pain ne baš do kraja, ali vraća se. Vidimo vamo, Sand King je uništio Regen runu. Da li se taj Hunter odlučio da ide, pingaju sada tu, zna Tuskar, procenio ipak iskustvo je u rukama ovog igrača. Da. Apsolutno ste u pravu, kolega. Da li će ovdje bude akcije? I? Da li će biti mrtvih ili ne? Da, definitivno, Šaman će ovdje pasti. A sad vidimo da li će biti neki kontra kill na drugoj strani, trebali bi da se povuku, ipak nemaju šanse. I biće još jedan kill, sada Šaman dolazi gore. Mislim da je malo Abyssal Underlord zasmetao Tuskaru da pobegne ovdje. Pa da, ali ga je dokrećio ga je Bane, tako da pitanje da li se šta desilo, ali dobro, znači daju dva lagana killa bespotrebno po meni, trebali su da se povuku odmah, puno su jači sada Bane i Sand King od Tuskara i Šamana. Tako je. Tako da, taj se vamo povukao, vidio je da na lane-u ne može više ništa da uradi protiv Razora, ukoliko on priđe, Razor će da mu uzme damage i to će kasnije da bude lagana priča. Ma čekaj, Razor je dole sam sad. Tako je, Razor je dole sam, ima svo vreme ovog sveta, ima free farm, ima free experience, tako vidimo, taj Hunter je level 3 sada, dok je na primjer Underlord level 4, što znači definitivno bolje. Vidimo sada klasičnih 5 heroja na midu,
Vidi Tuska, vidi. Da li će da bude Queen of Pain ovdje možda nastrada, procijenio je to i povukao se, a sada može Mirc. Šta li će se desiti na kraju? Lebana ide na 3 heroja. Ajde sad ubijte ga, kako sad nema da ga veže. Ha je, to mislim stvarno. Taj cooldown će me sahraniti, majke. Prebacuje Network Lead u svoju korist ekipu Firemana. Dosta heroja ovdje low, sada vidimo Bata Barata u problemu, ukoliko dobije ovaj stan i još stan od Sand Kinga, verovatno će dobiti. Da. Biće to kill. Da li može nešto se Ne, desi? Sand King se zaglavio. I kontra kill, jako dobra rotacija vamo i Fonkua i Mirca. Uzeli su kill nazad, tako da na kraju izjednačena borba. Vidimo Razor je prvi po last hitovima, a sad vidjet ćemo Tidehunter odlazi na taj bot lane, pošto tu nema heroja, međutim odmah dolazi Underlord. Biće Tidu malo lakše protiv Underlorda, ali svakako mislim da 5. level prema 3. levelu definitivno Underlord ima prednost i to bi trebalo da bude njegov lane, bez šanse Tidehuntera da bilo šta uradi. Vidimo prvi ulti DK je iskorišten i odmah se koristi da bi se pušao tower, tako da... Razor je otišao vamo gore. Face booca killa. Evo, ovamo se nešto sprema, izgleda. Tamo. I krenuli su. Jedni i drugi, vidimo sada dobar. Sada su se raštrkali svi, šta će se na kraju desiti. Da li ovdje će biti definitivno kill Bane-a, tako je, znači jako... Hoće li stići tamo? Jao, da šta je, svaka čast za ovo. Svaka čast Hoffmane. Svaka čast. Malo problema za Queen of Pain na midu. DK se odlučio za taj drums. Tako da... Da svira čovjek. Da svira čovjek. Queen of Pain mora u bazu ili ne, znači dolazi ipak salve. Dosta opet problema na midu za Queen of Pain, pogledamo u odnosu u last hitovima, ovo je bio dosta agresivan skok. Sada ćemo da vidimo šta li će tu da se desi. Jako loša, vidimo i my bad, kaže prijatelj Hoffman. Dobre greške se dešavaju. Naravno. Bio je vamo gore jedan dobar potez, fantastičan. Tako da... Dole ostavljen Tidehunter, opet na free lane-u, mogućnost da se comebacka. Underlord sada tu dolazi. Dosta se greši po meni u tim rotacijama bezuspešnim, jer sada se Underlord TP na mid, nije bilo killa i onda je morao peške da dolazi, ja vidimo sada malo i šale od strane Tidehuntera, pliva na leđima. Što sam malo pre krenuo da kažem, Queen of Pain 28 last hitova, a čak 50 sada ima DK, što je velika razlika i evo vidimo da Queen of Pain sada uzima ili ne uzima, aha vidim da je bottle kod Mirca koji će TP botlaće i predaće taj bottle. Na safe lane-u se ništa ne događa, Arcane Boots za Underlorda će upravo. Ništa, to je samo pokušaj nekog outplaya, da vidimo, rasfarmao se ovdje, uzima kampove Fonku. Samo bičuj. Gotov je drums za njega, uzet će jedan clarity sebi, a onda će povući kurira. Jako me zanima za šta će da se opredeli Queen of Pain. Da li će prvo da završava taj boots ili će odmah da krene na neki agresivan Orchid ili će možda da bude u pitanju neki Jules, vidjet ćemo. Zanima me da li će Underlord da se opredeli i hoće. Biće tu Guardians, sad pitanje kada, koji minut, evo bacit ćemo oko na Network, vidimo da tu Razor itekako ubedljivo vodi sa skoro 1000 Network leada, što je jako dobro za njega, ali to je heroj koji, neću da kažem da sporo farma, ali ima taj neki određeni problem u farmu u početku, kasnije kad se rasfarma onda je lagana priča. Evo, pao je Ward. Agresivan Ward, jedan, verovatno, znači opredelit će se, hoće oni taj tower, čim imaju taj Ward da vide komplet
taj deo džungle, šta im se sprema, međutim bitange su na mestu, da li su sad oni procenili da tu ima Ward ili ne. Na bot lane-u Underlord 8, Tidehunter 7, sada Underlord 9. Da, za 2 levela, lagano. Vidimo, Šta se ovdje dogodilo? ovdje će sada da bude, da vidimo da li će se opredeliti, hoće. Ma da, gledaj, lagano to ide sve, pogledaj Razora šta radi. I to je kill za Razora, vidjet ćemo vamo i kill na Bane-a. I otiće i ovaj. A Sand King ide i on... Da, ide kugla i pao je. I nisu ostavili triple kill Fonku, ali to je manje bitna stvar, bitna su 3 killa. Sada problem malo na midu jeste što se dosta brzo izgubio taj mid tower i vidimo da koristi još jednom ulti DK da puša taj tower. Da. Sada znači to mora da se zaustavlja, Queen of Pain je dosta... Da li, neće ovdje pasti, ovdje čak može da bude kontra kill, sada ćemo da vidimo. I da li će nastati problem? Neće. Dobar Mirc. Ipak je pala. Ipak loš Mirc nije imao salvu kod sebe da da čoveku. Pa ja ne znam reći. Pa ne može da sve da vidim, stvarno. Ja ne znam. Razor dolazi dole, odmah će on da uzima taj damage, pametno Tidehunter, povlači se TP nazad u bazu, možda i nije morao čak nazad u bazu, moglo je da se TP vama na Shine i da nastavi da farma. To je vjerojatno bilo u panici. U panici. Samo daj bilo gde samo da se pobegne. Double damage uzima Bane, ima jedan ward kod sebe, da li će staviti taj ward ili neće. Definitivno, mislim da ovdje jedini problem za ekipu Bitangi jeste što Queen of Pain ima dosta slab farm. Znači, I to je jako slab farm. Za jednog mid igrača dosta je ugašen i da li će to uspjeti da nadoknadi, samo dobar igrač hoće, tako da vidjet ćemo da li će, vidimo da lepo su stakali i vidjet ćemo znači da li će on uspjeti to brzo pofarma, čak ne bi bilo loše da uzme i Veil koji će malo ubrzati taj farm također. Sad, ono što smeta Bitangama jeste da nisu uzeli još, znači nijedan, u stvari uzeli su top tower, ali mid tower, evo ga, skoro, ali sad će pasti. Skuplja se vamo ekipa, skuplja se ekipa Firemana da uzme ovaj tower, oni su u ovakvom teamfightu po meni jači, ukoliko imaju Ravage i sve ultije, to bi bilo dosta problema. Da. Ipak se ispostavilo da će taj tower ubrzo pasti, će stavili tu protekciju, da. Izgleda da nastavljaju da pušaju igrači Firemana, da, evo, pali se i Drums. Sada bi bilo dobro odgovoriti sa, evo, baš to. Mogla je taj protekcija da ide i malo pre, zato što su upalili Drums. Evo mid je tower. I sa druge strane mid tower, međutim puno brže pada ovaj tower, ali... Ali Razore. Napadaju dva, sada vidimo 3 TP-a, znači da li će sad ovdje da bude team fight, sada treba ekipa Bitangi se povuče, povlače se, ide smoke, ali vamo može da bude problem. Izašli su Sand King je tu. Shaman će da se žrtvuje za svoju ekipu, ali to je ništa, to je samo jedan mali support, bitno je da su se carry mid offlane izvukli, tako da... Lepo. Što se tiče Tidehuntera, što vi mislite kolega, da li je dobro što se opredelio na tu brzu meku ili je bolje možda da je otišao na primjer na dagger, da ipak može da inicira, da uskoči, da iznenadi nekako smoke dagger, pa iznenada taj Ravage. Mislim, možda bi bilo malo bolje nego meka, ovako meka jeste team fight, ali šta vi mislite kolega? Upravo to džabe njemu meka ako ne može da uleti u njih. Mislim, trebao je prvo dagger da uzme, da uleti, posle meku ako stigne, ali... Kako stvari stoje, on se odlučio na meku. Ali dobro, vidjet ćemo. Game je, tako reći, tek počeo. Tako je. DK baca još jedan ulti, on se odlučio za Shadow Blade, puša se taj bot tower. Izgleda da ekipa Bitangi to neće braniti, a čak... Ne, oni su gore, idu na tower 2, međutim oni očekuju da je 4, čak 5 heroja ovdje, a vidimo da se baca jedan scan, da se provjeri da li su Bitangi tu. Sljedeći, znači Senge i Asha gotova za Razora,
sljedeći item za sada ne znamo šta će biti, dole ispušan jedan taver, vidimo taj malo pliva na leđima. Ovdje će izgleda biti dole taver, neće se braniti. I jedna i druga ekipa se fokusiraju na push. Jeste, na uzimanje objektiva, što je danas i važnije od killova. Sad vidjet ćemo. Akasha žrtvuje sebe u potpunosti. Tako je. Znači, da li se ovdje odlučuje ekipa Bitangi na high ground? Da, izgleda će to da bude mali high ground. Evo te peva. Agresivno na Bane-a. Međutim, da li će sada biti izvlačenja? Razum. Biće ovdje 3 heroja sam, znači uspjeli su dva heroja da ubiju igrači Firemana. Pa po meni ovdje nisu tako loše prošli ni jedni ni drugi. Jeste da je ekipa Firemana izgubila 2 tavera, dok su Bitangi izgubile 1, ali kasnije su uspjeli da nadoknade to sa 2 kila supportova. Tako je. Ali opet supportovi se žrtvovali. Kasnije oni koji su heroji trebali da padnu, oni su se izvukli, što je i okej. Da, jeste. Evo ipak, znači vidjeli smo taj Veil da bi se malo ubrzao farm Queen of Pain. Sand King, da li ovdje i dalje, znači 17. minut, nije se ni odlučio još da ide na dagger, vjerojatno je shvatio da dosta loše, 5. level, 17. minut, to je jako loše. Bane je skoro 7. to je dosta bolje. Sada vidjet ćemo kako će dalje to da se odvija. Gotov Shadow Blade za DK-a. Gyrocopter, odlučio se Senji Asha, dosta, mislim, neću da kažem dosta, ali u odnosu na Razora dosta je usporen. Da. Da li će Bata Barata da ide na taj taver? Neće. Jako bitna stvar. Evo ga. Primetile su to Bitange i da li će doći do odgovora. Vidimo vamo jedan ward koji će da omogući vision, vidimo vamo skupljaju se. I smoke je pao i idemo polako, sada vidimo. Sada će biti jedan izgleda dobar team fight, pokušat ćemo da propratimo sve. I ja Razor. Dobio je vision, jako lepo dobar ulti Queen of Pain, Gyrocopter je pao, vamo Ravage, ali kasniji Tide Hunter od Roshana pada. Imaju jako lep team fight. Svaka čast za ovo. I još vidjeli smo da je Queen of Pain uzela taj Aegis, znači on je sada maltene i bezbedan, može 2 put, da kažemo, ne 2 put umre, ali jednom da umre, drugi još živo da iskoristi. Odmah push high ground, pali se drums od strane. Ne može on ništa, vidimo da je sada tek stavio dagger, jako puno tu golda fali. Baca šaman zmijice, sačuvao je jako dobro, razvoči. Ništa, apsolutno ništa, nema Ravage-a, bačen Greaves. Ništa, leti raketa, ništa ni od toga. Ovdje će da bude izvučeno svih 5 heroja, svih 5, čak i šaman ostaje živ na 100 helta. Vidimo jedan tanks od strane Mirca, pada ovdje range, jako lepo igraju Bitange danas. 10.000 network lead, sada ćemo da vidimo malo, znači u experience-u, to je nekih 13.000, vidimo znači vamo 10.000, to je jako lepo za vidjeti, da naši momci igraju na zavidnom nivou danas. Tako je. Eto, bar ako što kažete kolega, ovi su civilizovaniji, ali naši su bolji. Tako je. Prosto u ovakvom sportu bitan je ovaj ili ovaj objekt, sve ostalo je manje bitno, tako I doći do tih objekta. Jest, tako je. Vidjet ćemo, sada šaman jedan, znači našao se definitivno na pogrešnom mestu, okružen sa 2-3 heroja Firemana, pa čak i 4 u tom trenutku, double damage sa Dikem, to je bio lagan kill. Vjerovatno će se sačekati još tih 30 sekundi, pa će onda ići da se puša sljedeći taver, ipak taj ulti od šamana znači dosta. Tačno tako, kolega. Vidimo sad da se igra 5-man Dota, maltene i sa jedne i sa druge strane. Vidite vamo da su 5 heroja ovdje i 5 heroja, odnosno sada kada dođe, bit će 5 heroja s obe strane. Znači,
traže se, ali su svi su zajedno, što je mnogo bitno. Sada, haste runa od strane DK-a, ima on Shadow Blade, da li će možda opet nastradati neko, neće. Uzet će, odlučit će se za Shrine, jako dobra stvar, da ne bi mogli kada budu išli da pušaju, da ne bi mogli da im dođu sa leđa protivnički igrači. Dole, Girokopter je odustao od Senji Ashe i prebacio se na BKB. Treba mu BKB definitivno stvarno puno kontrole imaju heroji strane Bitangi. Da, ali sada ako dođe do teamfighta on će gore da zafali malo. Pa evo ga, vraća se TP-om. Kao da me čuo. Aha, vidimo sada Smoke, da li će ovdje bude... Da li će ovdje Razor i vidimo sada brz, hoće da ubiju tog šamana. Neće, da li će se izvlači ili ne, šta će? Biće ovdje izvlačenja, samo Razor je ostao i on će vjerovatno i da umre. Ili će da napravi čovjek i Rampage. Ne može ipak to. Vidimo izvlačenje, da, ovo je jako dobar play bio zapravo DK-a, pokušao odmah da odstrani šamana koji nije to očekivao. Jednostavno mi nije jasno da igraš protiv DK-a sa Shadow Bladeom i da nećeš vamo da staviš jedan sentry. Čak bi vidjeli i Ward i jednostavno, dobro, malo misplaya, ali vjerovatno će čovjek to da nadoknadi. Dole puša se sljedeći, znači item. Šta bi moglo biti? Tu će biti Lotus, vjerovatno. Lotus. Force za šamana, da bi mogao da se pozicionira ukoliko ga napadne neko, da bi mogao malo da se izvuče iz toga. Ili da dune nekoga. Sljedeći Roshan će da bude znači, za 3,5 minuta, plus naravno još vreme koje će da bude određeno tada. Ide da warduje, stavit će ward, vidjeli su ga, on će vjerovatno tu pasti, da, pašće definitivno, dolazi i DK, ne može to ništa da uradi. To je to, Pain dosta agresivan skok, ali evo ga i Bata Barata, završen je Lotus, ovo bi bio jako dobar kill. Lepo. Shadow Blade je jako dobar, na kraju trade ispao. Da, tu nisu oni bili, tu nisu mogli ništa. Mislim da ne. I sada vidimo malo žaljenje od strane Fonko, kaže pukla mi Dota u sred fajta, to je nešto što nam se ne sviđa. Nadam se da će se brzo vratiti. Tako da evo kaže, bit će pauza. Bata Barata dosta agresivno vamo, ide da puše taj tower. Dobro mu ide. Fonku. Sada, da li će uspjeti da se izvuče? Pušaju oni to, mislim da je ovo loš push jer nemaju, mada nije ni DK tu, tako da nije tako loše. Evo leti kugla, leti Mirc tamo. Nemoj sad čoveč. To je ta pauza. I vidimo sad odmah, nice. Razor disconnected. Taman, WC pauza kolega, preuzmite. Evo. Baš pauza, onako. Kako treba, Razor nam fali. Evo, vratio se. Ide. Vidimo. Šta se ovdje dešava? Lepo. Taj Hunter spasti. I sada tu evo ga DK je došao. Ali, Tower je pao. Evo leti Mirc sa kuglom. Lepo, nema tu šta. Evo i DK se povlači. Good game, well play. Good game, well play, još jednom evo ga DK, stigao i gotovo. Pada Tron, 25 minuta, odlična igra Bitangi. Vraćamo se posle ove kratke pauze, znači jedno 5, 6 do 10 minuta, bit će puštena muzika. Dragi moji, uživajte, mi idemo malo da odmorimo, popijemo vode. Zaslužili smo, nema šta. Pa se vraćamo još jači. Da, i bolji.
I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah, all the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. looking for something. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world in the 7 seas. Everybody's looking
for something. Some of them Pozdrav, eto nas nazad, posle kratke pauze. I dobre muzike. I dobre muzike, kolega. Da, mora da se napomene, nema šta. Znači, počinje drugi game između ekipa Bitangi i Firemana. Kao što vidimo, banovi za ekipu Firemana koji su ovoga puta Radiant, Brewmaster, Lycan i Nightstalker, dok su Bitange banovale Clockworka, Omnia i Shamana. Znači, definitivno nisu pustili Shamana first pick kao što su u prethodnom gameu njima pustili neprijatelji. I first pick Disruptor. i sada Bitange odgovaraju, aha, Kunkar. i Shadow Demon. Jako zanimljiv odgovor, da li se toliko možda boje tog Disruptora, pa ukoliko naravno se desi da hoće Glimpse da baci Disruptor nekog heroja, Kunkka ga X markuje, kada se ovaj vrati, Kunkka ga vrati nazad i spasi ga. Pa tako je. Tako da, jako dobra, čak dobra kombinacija i sa Shadow Demonom, ukoliko nema X u početku ili tako nešto, ukoliko je uigrana kombinacija, kada ga Shadow Demon zatvori, Kunkka baci torrent i digne ga. Vidimo da se dosta vremena sada već rezervno troši na drugi pik. Zašto li se toliko premišljaju, verovatno se sada boje da otvore game, pošto maltene još ništa ne znaju. Biće da je ovo uvežban pik, jer vidim da je brz bio pik, apsolutno, tako da nema tu šta. Slažem se. Undying. Nešto... Izdoline smrti. nešto novo, nešto što nismo dugo vidjeli. Da li će ovo da bude Undying kao ono klasičan offlane, kao što se preigralo, ili će da bude ovaj novi roam support. Ostaje nam da vidimo Razor je banovan. Respect ban, Razor. Da. Sa druge strane banovana Mirana. Sada vidjet ćemo šta će još, šta im smeta, šta Mircu smeta i da vidimo da li će čak trošiti rezervno vreme za ovaj ban. Ovdje bi dosta čak moglo da se igra onaj stari takođe, stara kombinacija, da je tako nazovem, Kunkka i da se posle pika Tinker. Tinker ode sa Trevelom, a kada zagusti Kunkka može da ga vrati nazad sa X-om. Tako, evo, banovan heroj sledeći. PL, a sa druge strane Luna, znači definitivno boje se i dobro su predvidjeli to igrači Firemana. Ta Luna, da Shadow Demon ne bi pravio te iluzije, to je jako brz, jako neprijatan push koji se jako teško zaustavlja. A sada dolazi... Ali agresivno. Vrlo smelo, vrlo hrabro. Meduza. Sada vidjet ćemo Medusa. Da li će to da bude, da li će možda da se nisu možda uplašili, pošto čak dva pika su pustili, Anti-Mage može da se pika, sad da li ih to apsolutno ne brine, Anti-Mage ukoliko se pikaju, ukoliko se rasfarma, Legion, Blade Mail, pa može da napravi štetu. Apsolutno. Da li se takođe, da li ovde bi mogli da očekujemo od strane Firemana možda čak i neki Viper i da idu brzo, da ih završavaju, da ne dozvole toj Meduzi da se rasfarma. Jel, ako to dozvole... A čak mogu da pikaju i Vipera i Anti-Mage-a, da 4 heroja, Disruptor, Undying, Legion i Viper prave space za Anti-Mage-a koji će da farma lagano. Vidjet ćemo šta će sada, pretpostavljam da će opet da bude pikovan offlane heroj za bitange, možda možemo opet da očekujemo i Underlorda, što da ne, mislim jednostavno ako im dobro ide, ako su dobro... Bata Barata je dobro odigrao. Dobro barata sa tim Underlordom. Da. Slažem se, tako da može tu da bude opet, vjerojatno se sad oni dogovaraju, možda i ako imaju neki pik ili nešto, nezgodan je takođe i od Meduze kada se napravi iluzija, dosta je nezgodan push taj potencijal. Vidjet ćemo da li će možda čak i ekipa Firemana možda da pika i Tinkera.
da bi sprečio taj push, vidjet ćemo šta su naumili. Moguće. Sada malo možda preterano Mirc koristi rezervnog vremena. Ali evo ga. Opa! Tidehunter ovoga puta za ekipu Bitange. Vidjet ćemo, znači, dobar team fight definitivno, Tidehunter Ravage, Kunkka Broad. Da. Meduza će tu da dila dobar damage. Tako je. Vidjet ćemo sada odgovor. Meduza samo capa. Ja, također, malo mi se ne sviđa taj Legion Commander pick u Shadow Demona, jer ukoliko on, na primjer, uhvati Kunkku, Da, ovaj ga baci. ovaj ga zatvori i to je to. Evo! DK opet. DK. Da li im je to možda najbolji heroj? Aha, ban anti-mage. Znači, ipak Da. su se bojali anti-mage-a, ali su rizikovali. Da. I rizik se isplatio. Teško je odgovoriti na taj pik Meduze u ovoj meti. Nezgodno je dosta Meduza, ako znaš da odigraš brzo farma i dobar damage pravi, nezgodno je igrati jako protiv nje. I ukoliko to da je pustiš 10, 15 pa 20 minuta da farma, to je, što bi rekli, GG ili Gotov game. gotov game. Tako da, minuti 10 za poslednji ban Firemana, šta to ne žele da vide. Pretpostavljamo da je, čak Meduza se zna igrati na midu, pretpostavljamo da je ovo carry, ali može to da bude i Meduza midi, da se pika nešto još dodatno, sad vidjet ćemo šta je Mirc zamislio sa svojom družinom, Bitangi. I Monkey King. Monkey King ban, to mi je malo... iznenađujući. Jeste Monkey King dobar protiv tog DK-a na midu, ali smatram da nije, da ga Mirc ne bi pikao nikada, tako da, ali dobro, ajde, oni se ne znaju, Da. ove dve ekipe igraju prvi put. Da napomenem, samo ekipa Firemana posle prvog kola ima 2-0 skor, dok su Bitange odigrale 1-1 i Fireman ekipa zauzima prvo mesto. Timbersaw. Znači, idemo ekipa koja nema klasičnog carry-a. Vidjet ćemo kako su oni to zamislili, šta očekuju, ali svakako u narednih minut počinje ovaj game. Mirc je bačen u razmišljanje. Definitivno, mislim da će, osim ako nisu, siguran je. Destroyer je stigao. Sada, da ispratimo sada kakve će setove imati. Da, vidimo, Mirc se pripremio, taj set je kupljen danas za njega da bi mogao da pika sebi, klasičan Mirc pik, tako da Gusar. vidimo, Legion se vama bio okrenuo da mu vidimo leđa, da vidimo taj plašt što ima. Fonku, klasičan igrač koji ne pati od setova, njemu to nije izgled, nije bitan, on je igrač na zavidnom nivou. Dečka očekuju mnogi gameovi, pro scene i velike pare, drago mi je što ga poznajem. Eto. Tako da, možemo da počnemo. Šta vi mislite kolega, po vama, evo da prediktamo, šta vi mislite, ko pobeđuje? Pa, da ne budem objektivan, ja mislim da Bitange pobeđuju. Slažemo se kolega još jednom. Ali pazite kolega, tek je game počeo, ne možemo sad. Odmah vidimo disconnect Meduze, šta li se dešava, biće kratka pauza, Legion je bacio pauzu. Ono što je bitno da nema sad svađe, da nema toga, evo ga, Prepucavanje. Jeste, dobro, biće sada pauza recimo na 2 minuta. Da vidimo startne iteme. Undying odmah je stavio dečko da će Soul Ring, znači da li će to biti Soul Ring i prebuca, vidjet ćemo. Soul Ring. Disruptor ima smoke, da li će opet ići smoke, da li će ovoga puta Bitange biti spremne za taj smoke, pošto prošli game definitivno nisu bili. Da, ali nije to ništa značilo, oni su dobro posle odigrali. Ako budu odigrali i ovaj game za početak kao prošli, nećemo se nervirati. Bar ja. Definitivno. Sada Kunkka je uzeo samo smoke, jedan ward kod Shadow Demona,
Vidimo da je taj Hunter dobio svoj ward i odmah krenuo dole da ga postavi. Da. Vidjet ćemo gdje će to da bude. Vidimo da se on dosta uzeo je čak znači 10 tangosa, 1 salve, napravit će Magic Wand, tako da očekuje, znači on jednostavno želi da se zatenka i da može da preživi na tom offlaneu. Samo da ne uzme sve odjednom tangove, pošto ja znam jednog čoveka koji je to uradio. Ne bi sad ime da mu pominjem. Da, definitivno, ajde, nećemo, evo ga. Kaže da se brže hila. Dobro, to su baš, morat ćete me upoznati ovaj kolega sa dotičnim. Može, ali van live-a kad budemo. Definitivno, da. Sada, evo, pitao je Legion da li može go, za sada niko ništa ne odgovara, verovatno posljednje dogovaranje od strane jedne i druge ekipe, da li će ići, sada evo Mirc ponovo pita, može li, krenuo je game. Pazi, možda je ovo taktički disconnect da se oni dogovore. Moguće. Ko će ga znati. Izgleda da opet idu tamo. Ekipa Firemana se opet skuplja, da li će čekati, da čekaju definitivno Undyinga. Sada vidjet ćemo, Undying uglavnom se uzima prva magija i on će to uraditi, neće se odlučiti za Tombstone koji će znači da uspori. Opet, za one koji ne znaju, to je spomenik. Vidimo bačen smoke 45 sekundi pred početak gejma, vidimo nacrtali su bili da bi išli ovako, znači opet Fonku Meduza može da bude u problemu, postavljen je ovdje jedan var na jedan dire ward na dire high ground. Ispratit ćemo vamo, pošto će vamo možda biti akcije. Ne vjerujem Meduza je otišla, možda i hoće, što znam, vidjet ćemo sad. Sada ispratit ćemo to, pošto vamo definitivno neće biti problema. Da, pobjegao je Meduza gore. Dobro, ovoga puta jako dobro stao, bit će opet podela runa, međutim, čak će malo i da se kasni na laneove zbog ovoga, jer vidite sada DK tek trči i tek će da uzme, neće, čak će i ostaviti, znači, Timberu tu runu. Opet nema, ali ovoga puta nema bloka. Ni sa jedne, ni sa druge strane. Da, sada ćemo vidjeti pravi... Ipak malo. Pravi razmjer snaga strane jedne i druge ekipe. Vamo Bata Barata može da bude u problemu. Uzeo je Kinetic Field. Nemoj tamo bežati. Da li će? Ne, neće biti ništa. Dosta tvrd je Tide Hunter. Pojeo je tango. Hila se SE vamo, znači agresivno naterat će supportove da stoje kod Meduze, jer agresivno Legion i Undying će vamo znači da se bore. Vidimo jedan promašen torrent, nije teo da čeka. Nije htio definitivno da čeka, da li će ga zatvarati ili neće, bit će samo lagani haras. Sada može da bude u malom problemu Shadow Demon, ali to se neće desiti. Old Dota 2.1.2, međutim nastao bi problem i nastaće problem ukoliko ode u late, jer ekipa Firemana nema carry-a. Sada verovatno ćemo ovaj game pretežno biti kamerom na top lane-u, zato što će tu da bude akcije, zato što je čak 5 heroina tu. Ovdje akcija visi u vazduhu. Definitivno. Sada ćemo da vidimo šta će da bude jednačeni potpuno na midu. Tide Hunter vamo će da liča fino experience, ne bi trebalo tu da ima problema, odlučio se da uzme Quelling Blade, malo da lakše sebi fan kada bude išao jungle. Legion je bio na trenutak AFK, ali i to se promenilo. Sada će se pojave prve bounty rune, vidimo da će Disruptor da, ili neće. Ipak se, čovjek je došao do... Šta radi? Dobro, zanimljivo, ipak se odlučio se vrati po svoju, pa će opet otići, dobro. To je bilo finta. Finta, da, definitivno, samo što ne znamo koga je prevario, sem sebe. Nas prevario, kolega, pa mi smo mislili da će on da uzme runu. Ima smisla. Pa kako ne? To što je on izgubio sad malo te experience, sad nema veze. Pa, ajde da kažemo da može bude tako. Level 3, vamo podela, vidimo u last hitovima Timber ne promašuje, dok naravno da Tide Hunter ne može, čak je Timber ga vio, hoće da mu baci jednu prvu, dosta health on tu skine. Gore ostavljeni 2 na 2.
Vidjet ćemo koliko će... Jako je bitno da Meduza farma, a ovim tempom Meduza ne farma. Da. Vidiš ti koliko je Undyne težak. Težak, To je- pogotovo, evo, znači kada Pogledaj. uzme, da, to je jako velik problem i bit će jako velik problem. Pogledajte da Meduza ima samo 340 helda. Tako da vidjet ćemo šta će to da bude. Mirc će definitivno morati da, ono što je problem zapravo bilo i prošlo kolo, da Mirc bude beskoristan prvih, na primer, 10 minuta, kao što je sada beskoristan, jer su oni naterali njega da on stoji tu na lane-u. Da, i on ne može ništa da uradi. Tako je, znači ne može da rotira na mid, gde na midu vidimo da Ode gubi od tog Dikeja. Dike je dosta tvrd heroj koji je napravio Soul Ring, propustili smo vamo, znači dublje je otišao taj Hunter, odnosno gde je smeo, a sada vamo akcija, da li će biti mrtvih ili neće. Na kraju će izgleda da svi ostanu živi, sada vidjet ćemo da li će Mir cvija, da li je to lepo ga je civnuo Legion. Na kraju su se svi izvukli, niko mrtav, međutim ono što je jako dobro jeste to, mislim naravno za ekipu Firemana, to što na taj način Meduza, kada su oni agresivni, Meduza ne može da farma. Da. To, znači tu nastaje On ima problem. malo healtha. Jeste. Sad vidjet ćemo šta će da se desi kasnije, jako me interesuje kako će da se odvija ovo. Vidimo Disruptor uzima redom rune i što mu daje fino na experience-u i goldu. Gore smo propustili kill iznenadni nad Legionom, ali bilo je to klasična kombinacija. Vraća se on gore, znači bilo je to Shadow Demonovo zatvaranje, pa kasnije ispraćen Torrent lepo. Opet malo agresivniji Tide Hunter, sad ćemo da vidimo da li on može opet da padne, tu je Glimpse, vraća ga, da li će ga i zatvoriti, zatvorit će ga lepo. Ubi bar kurira, ja. Ne bi stigao on tu ništa, ali dobar je, Ide. Trebao bi samo- Ti šta ta magija skine čoveč. tako je, trebao bi samo po meni da uzme jedan TP, zato što sem tog Glimpse oni nemaju ništa. Da, a lepo ih voza. Lepo ih voza, gubi se vreme dosta, ali Ali eto, ipak. na kraju smo ispratili taj kill. Nije mogao, samo jednostavno da ima jedan TP kod sebe posle ovog Glimpsa, samo da Da. se vrati, samo kad je ušao vamo, na primjer, Da, otišao TP i to je sve. Sada koliko vidjet taj TP u stvari znači. tako je, opet jedna, vamo, dosta lošom putanjom se kreće Shadow Demon, ali nisu to iskoristili. Mirc će vamo da staka i verovatno da uzme i runu, uspeo je da staka, otiće i po drugu runu. Double damage je na topu. Kurir nije ga video. Jako je teško sad ubiti kurira, tako da, pogotovo sa mele herojem na početku, jednostavno mislim da jako teško tu. Ovdje je od tog ulefa se... Nije, Nije, ne, ja sam nešto prevideo. ne. Ovdje, šta ja znam, što se tiče Tide Huntera, bitno mu je da ne umire više. Vidimo gore akcija, sada ćemo vidjeti šta će da bude, na kojoj strani. Torrent dobar. Lep double torrent, međutim ovdje će da li će da umre ili neće. Fino je nastakovao i lep kill. Da li će biti još jedan? Ubi! Bravo. Jako lepa 2 killa gore, jako korisna. I sad može Meduza da farmi. Sad može Meduza da farma, ostavili su je, odmah lepo su je ostavili da bude Ali evo, sama. brzo se. Brzo se vraća, ali opet to će proći jedan wave creepova što će ona da uzme free experience. Jako je bitan 6. level jer onda više neće moći toliko agresivni da budu. Sada, da li će da bude mid? Ne. Bravo. Da li će? Dobro. Dobar. Dobro je. Vidimo i well played. Ovdje stvar počinje da se lovi, kolega. Tako je, kolega. Tako da vidjet ćemo dosta, znači, pa fino las hitaju, ajde da kažem, jedni i drugi.
Tidehunter će vamo definitivno da bude u problemu, bacuje Ravage, defanzivno ili agresivno, zašto je ovdje ovo uradio? Seče Eto, jedan Wastan Ravage, to se vidjelo, pa maltene i odmah da nije moglo ništa da se uradi, ali zašto je bacio, pa okej, ipak to je samo jedna magija koju neće imati narednih skoro 2 minuta, ali dobro. Nada se da mu neće trebati. Nada se da mu neće trebati, ali vidjet ćemo. Ali nikad se ne zna, jel? Mirc, gdje ćeš, Mirc, čovjek. Dobro je, torrent je pao. Pao je torrent, lep damage vamo pravi Meduza, tako da čak i dečko jako lepo last hita, tako da neće biti problema. Da li ovdje? Neće biti, jeste da... Znači ima ono ovaj reactive armor koji ga heala, nije mu to problem, ali opet mislim da ne može da ubije Shadow Demona koji ima tu prvu i može sada lako da pobegne, tako da vidjet ćemo šta će tu da bude. Na midu... Ovdje na midu DK je pao. Biće još jedan jako dobar, ono što je bitno, Mirc je koristan. Tako da, on pomera ovaj game u svoju korist, u korist svoje ekipe, jeste da možda malo Meduza sada ispašta zato što nema svoje supportove, ali vidjet ćemo. Lepo, gledaj Meduga ti štarta Meduga. Jeste, mislim fino je to sada već, znači ima Facebook, ima 17 charge-ova u Vondu. Po meni treba, kolega, samo jednom moje mišljenje da se ovaj Timber ubije. Da, on će biti problematičan. On može da bude, pogledajte vi, on iz 2 magije... Da, pola health. Pola healtha skine jednom Tidehuntera. Jer zato što prva ta koja radi na stacove, to je dosta nezgodno. Povlači se ovo D u jungle, vidimo Aquila, 0 talisman, power threats, odlučio se na 4 staff, dosta dobar item. Da li će kasnije otići Hurricane ili će možda čak otići i Dagger, to nam ostaje da vidimo. Meduza, free farm, uze Morbid masku, znači iće na Mask of Madness. Trebalo bi da se staka se, supportovi stvarno rade svoj posao kako treba. Vidimo vamo i stack Ancienta, tako da prebacit ćemo, znači u last hitovima vidimo da malo ekipu Firemana vodi, ali to ne znači ništa. Da, Timber, malo je to razlika, za razliku od prošlog gamea gdje je Razor bio, joj. Jeste, ali ne samo to, već drugo i treće mjesto jesu naši momci koji tu kaskaju za njim, tako da vidjet ćemo. 5. level je Legion, još uvijek nema potrebe da se Meduza plaši na midu, da li će da bude heal? Da, verovatno neće, ali će... Ili hoće, Astinić agresivno... I leti brod! Jas! Joj. Šta se ovdje sad... Da, bacit će ulti, koristan ulti. Vredelo je. Jeste, definitivno je vredelo. Ono što moramo da primetimo, sem DK-a nema ko da puša tower u ekipi Firemana i kada taj DK nema ulti, ova ekipa može jedino da farma, ništa više od toga. Što je jako dobro, vidimo vamo da i dalje Legion ne može da dobije level 6 Undying. Nezgodno kod ovih pikova agresivnih jeste što su oni delili experience svo vrijeme i sada ni jedan ni drugi nemaju level 6 dok je Meduza čak level 8. I to je... Na Undying je prošao gore u ćošak. Velika prednost, da on... Da se možda nešto sprema, ali nema on mane. Nema on mane, a vidimo vamo da je slab, Shine iskorišten, da li će opet da bude na midu nešto? Da, verovatno će to da bude kill, sada vidjet ćemo. Samo će Destroyer malo se... Neće, tu je Disruptor, povukli su se, odlučili su. Ima Disruptor 6 pa je malo problem. Trebali su da zatvore to, definitivno, ali dobro. Nisu se razumeli. Verovatno, možda malo miskomunikacije ili nešto. Ali zato Timber dole farmali farmača. Odlučio se odmah da ide na Bloodstone, pa sad vidjet ćemo šta će da bude, koliko će brzo da ga izvuče. Vidimo da je 500 golda u prednosti, vidimo da je Tidehunter na midu, ali povlače se. Ovo je dobro, DK je sada sprečen da farma. Da, tačno to. A zato Meduza farma. Meduza pali Aquilu, puša tower.
vidimo da se u jedan ogroman stak sprema se izgleda još jedan. Da li će taj Hunter da se vrati da nastaka? Neće, ipak će doći vamo da uzme experience, što je dobra odluka. Vidimo sada lepo se staka, sve da vidimo da li će ovo uspeti sve. Svaka čast. Kakvi su portovi. I sada Disconnect. Quad sa Shadow Demonom se diskonekta, niko ne stavlja pauzu, Evo je. sada vidimo pauzu. Tide Hunter završava sebi HUD, znači ipak taj malo Magic Immunity da pomogne da kažem. Meduza odlučila vamo, znači palio je Mask of Madness, on će da ide, a vidimo dečko sada se šali šta je stavio da će da kupi Oktarin, to definitivno neće uzeti, ali što da ne, malo šale zabave. Kad se pobeđuje onda lako se šaliti. Tako je. Ali nije to još pobeđeno ništa. Naravno, vjerojatno je sada uvijek posle prve pobjede prvog gejma onda je bolja atmosfera u ekipi, tako da vidjet ćemo. Da vidimo što se tiče Legiona. On je odlučio da će da farma dagger, ali on je od tog daggera jako daleko. 13. minut, skoro 14. da je već... Jako loše. Što on nema 6. level. Undyne također 5. level. Boots, Soul Ring. Zamislili su oni nešto, ali to baš... Nije im uspjelo. Da. Ne pije vodu i... Šta će se desiti, za 10-15 minuta će ovih 5 heroja moći samo da gleda ovog jednog heroja i... Da, to jest. To će biti GG. Vidimo, znači... Evo, vraćamo se. Vratili smo se, kao što sam rekao, Meduza, znači nastavlja da puša taj tower. On će definitivno ići do kraja sa tim towerom. Sad, pitanje je da li će uspjeti da bude deny, vidimo Undying TP. Znači na mid... Na midu se dešava. Nema ulti od D, vidimo, ali izvući se na kraju svi 5 heroja na... Vraća se OD, međutim ništa. 5 heroja na midu, Meduza odlučila da ode malo da uzme i njihove kampove, onda će se vratiti na svoje. Tide Hunter. Solira. Šta je, znači nije se odlučio na neku, već ide na taj dagger, ide na tu... Oslušao me. Zna čovjek! Meduza se povlači TP i sada će verovatno da farma ove ogromne. Sada pratit ćemo baš network, znači vidjeli smo 6100, sada ćemo vidjeti kada to završi. Već je prestiglo. Tako da, Disruptor uništava ovaj regen. Supportovi gledaju kad dole, da li će nešto. Tide Hunter odlučio da puša malo ovaj tower. Ali tu su Pa oni 3 heroja. verovatno neće, pretpostavljam da će Legion AFK da se povuče u sebe, u jungle da farma, zato što mu je neophodan taj dagger. Sad ono što se desilo loše jeste da je Timber došao i pokupio jedan veliki stak i time odneo 400 golda Meduzi, pa čak i 500, ali dobro. Tide Hunter nastavlja dole, vidimo sada Timber će doći, tu su supportovi, dolazi Legion, da li će ovo biti prvi dual damage, dolazi DK. Hoće. I sada jako lepo, da li će biti možda nešto kontra, ne može da baci relič, pada Legion, pa na kraju offlane za offlane, što i nije tako loše, pašće ovdje i support, bitno je da se Mirci zvuče bar, on će se izvući, ako nema range. Ono što je jako dobro, Meduza nastavlja free farm, on je čak znači dosta duboko, puša se mid, što je također dobro. Da, oni će dole da pušaju, ali... Opet, to će biti jedan tower, i još vamo, da li će on neće se odlučiti da nastavi, ali opet... Mislim da je krenuo ka midu. Ili opet samo farma ove stakove vamo. Da li se odlučuje za odbranu vamo, neće nastaviti niko. Tower po svake strane vidimo 3000 network lead za našu ekipu. Sada vidimo vamo, da li može da bude problem vamo.
Ravage, dobar Ravage, zatvorit će, nije stigao da ga zatvori, da li je ovo... Ja, da, šta je ovo radio sad? Da li je ovo sada bilo jako loše? Da, definitivno jeste. Umire Undying, to je opet trade 1 za 1, međutim vamo će verovatno da umre, umire. Oni će vjerojatno vamo da uzmu sada i ovaj bot tower, već kad su svi došli. Nije stigao OD da baci na vreme ulti, bio je stanovan od strane DK-a, tako da je tu nastao mali problem. Nije mi jasno zašto Shadow Demon nije koristio svoju prvu magiju na Mirca, da ga sačuva od duela. To sam ja upravo teo da kažem, ali... I time je omogućio da dobije prvi duel. Da. Legion, sada... Ali kako god, Da, vidjet što je ću. bilo, bilo je. Što je bilo je, odlučuje DK koji ima ulti, da, znači bit će tu vjerojatno i Dumps. Da te ova kula nije taknuta. Evo sad. Jako dobro su svoj lane, znači držali Pa da. naši momci. Da li će se vam odlučiti, verovatno, pa možda i neće, nemaju Ravage, možda ne bi to bilo pametno, 70 sekundi. Sada tek TP, da li je mogao taj TP malo ranije, mislim da je mogao. Pa on se odlučuje da uništi tu kulu po cijenu svog života. Ali neću. Sada cena, bit će baš cena života. I leti brod, to je snajpula brod. I čak neće moći ni da dinaju još ovaj tower. Da li će ova Meduza biti u problemu koja je ostala sama ovdje, vidimo tu je Legion, tu je... Zatvorio ga. Zatvorio ga je. Ali... Pogledaj, ta Meduza Jedna će ubit će dvojicu, double kill, da li će ovdje pasti Undying, skinut će i Tomb, sada će vjerojatno biti malo u problemu, ali eto, baš o tome smo mi pričali, nema carry-a, sada ćemo vidjeti da li će moći to nešto. Sad ima... Upalio je, ima i Magic Wand, do sada vidimo da nema ni jednog supporta da se TP-o, da pomogne svom, on ga sada tu lepo vrti. Nema nikoga. Lepo ga je ciljno, mi sada pratimo ovdje ovu jurnjavu, da još uvek nema, da niko za svo ovo vreme nije došao da se TP vamo, bilo ko, Pogledaj, oni su na totalno drugoj strani, nisu imali TP. Da li je ovo bilo? Jeste da su uzeli oni ovaj tower vamo, ali da li je... Meduzu su trebali da se čuvaju. Jeste, definitivno, mada 19. minut, 8000 netvrta, da vidimo razliku, to je negde razlika od 7500, 8000 experience-a, toliko i golda, definitivno puno bolje igraju naši i ovom pobjedom će zauzeti prvo ili drugo mjesto na tabeli i mogu definitivno da se bore za višu ligu što i zaslužuju. Tako je, apsolutno se slažem sa svim što ste rekli danas kolega. Vidjet ćemo, Kunkla je napravio Lens, ima Smoke kod sebe, ima Var kod sebe, također Smoke kod Shadow Demona, OD ipak je uzeo Dagger, pa će sad otići na Hurricane kao što sam i pretpostavio. Tidehunter, da li je, nema Daggera, odlučio se ipak na Drums i Pipe, da se zatenka što više i da sa tim Pipeom pomogne svojim saigračima da prežive magiju koja će doći od strane protivnika. Također ovdje jako bitna stvar će da bude Roshan. Da, čudo da još niko nije išao na Roshana. Mada jedni i drugi baš nemaju neki, da kažemo, Rosh potencijal. Sada ćemo vidjeti da li će, neće braniti vjerovatno ovaj gore tower. DK baci svoj ult i to će iz 5 hitova da nestane taj tower, baš tako. Odlučuje se na push. Tidehunter ima Ravage, Rod je spreman, svi ulti su spremni od strane, ajde da kažem, obe ekipe, s obzirom da je DK svoj bacio, on nastavlja dalje, trenutno je backdoor protekcija. Da li će da bude i bit će Smoke, da li će ga uhvatiti, nema Daggera da bude tu Ravage. Eto vidiš sad. Međutim, bit će ovdje ipak Uvatić. dobar Ravage, dobar Ravage na 3 heroja. Međutim, da li tu niko nije propratio, skinut će se Tomb. Lep, vamo double kill. DK I oba heroja, samo DK će pobeći. Vamo vidimo suicide od strane
Timbera i to je, da kažemo, Team Vibe. Jedan heroj je pobegao, ali to je ništa, 9000, penje se Network League. Sad je pitanje da li će, oni bi mogli da odu, sad vidimo malo i šale, zatvara svog heroja, dobro, znači da li su odlučili da idu na high ground, mislim da, evo vidimo sada sada već počeli su da se zezaju i jedni i drugi, mislim da ne bi trebali to da rade, pošto profesionalci takve stvari ne dopuštaju sebi, kada se igra onda se igra, kada se šali onda se šali. Biće ovdje još jedan fight, ja. Da li treba da idu na ovaj push s obzirom da nemaju Ravage i s obzirom da nemaju ni jedan ulti sem, ajde da kažem, Broda, imaju... Taj Hunter je požurio. Neće njemu biti ništa, tu je Disruptor, ali... A malo je požurio. O ovome smo pričali, Kunkka je uspeo da X-markuje taj Huntera kada su ga batili, međutim, evo sada, znači jedna greška koja se desila, umjesto da odu mirno da uzmu Rošana ili da idu na mid, oni su išli na high ground, što je definitivno bio loš potez. Pa se vi šalite, gospoda. Evo sada će da padne i taj Hunter i da daće i duel, definitivno, znači stvari koje ne treba da se dopuštaju, a oni to upravo rade. Sada evo, znači vidjeli smo, bilo je 9000, sada je 7000, potpuno bespotrebno. Da. Sljedeći item na koji će Kunkka da se odluči, da li će to da bude, ovo će vjerojatno bude završen Tranquil Boots za njega. Tranquila. Meduza nastavlja da farma, to će biti skadi, znači da se digne taj nivo HP-a na pa preko 2000, da bi se jednostavno zatenkao da on može tu da stoji i da deala damage, da mu niko ništa ne može. Kunkka, Lance, Tranquil ima Invis, Disruptor ide da postavi Ward, postavio ga on juri ka tom forsu, ali to neće biti skoro. Sada vidjet ćemo da li ovdje pada Timber. Pašće. Pa pašće definitivno, zato što će ga vamo vratiti. Pogledajte koliko je tanky taj heroj, on vjerojatno ima sada ima i HUD da za sebe. Da li će ovdje da se nastavi potera? Dobro. Ima dagger, tako da iz 3 hita, sad ovo može bude problem. Leteo je Dobro. Zatvorio da je. Jako dobro timski igraju i ovdje će da bude još jedan kill. Da. Jako dobro. Sada može da ide mid da se uzme, što bi trebalo da se odradi. Jako dobro igraju. Tidehunter se odlučio, sada će on lagano ka tom daggeru da ide. Vidimo sada, znači ode se izdiga na drugo mjesto, ovdje posle Meduze. Meduza ima već, da kažemo, pola skadija, opet malo šale, čim se napravi dobar potez, odmah se ozbiljnost baca u drugi plan i počinju da se zezaju igrači. Timber 20 sekundi nema TP, tako da on neće biti u prilici. Ali oni izgleda da su krenuli gore na njega. Da li idu na njega ili će da uzmu Rošana, da se opredele, to ćemo vidjeti. Vidimo jako dobar posao je, Tidehunter solo je uzeo tower i sada samo treba da se izvuče, vidimo da mu 150, odnosno 50 golda fali za dagger. Ne bi valjalo sad da izgubi tih 50 i više od 50 golda kad bi ga ubili. Da, ne bi trebalo to sebi da dopusti, više od pola tavera. Izvukao se, dobro. Eto, fali 25 golda, on će to ovdje da pronađe sebi farm. Znači, Rošan. Bojim se ja da ovdje Legion 10, Disruptor 10, Undying 9. Bojim se da ovdje, ukoliko dođe do ovog Rošana, a dolazi, ekipa Fireman jednostavno ne može da uzvrati. Da, neće biti zanimljivo. Tako da, evo vidimo i 7 sekundi, eto 5 sekundi za Timbera da dođe TP. Međutim, dosta sporo, nemaju jednostavno neki medaljon ili solar, što je na primjer mogao Kunkka da uzme taj, ima golda za taj medaljon ili nešto da bi se ubrzalo to uzimanje Rošana. Sad su na kraju morali da odustanu, vidimo dagger je spreman, da li će se, neće doći do akcije vamo.
Skupili su se sada i jedni i drugi, vidimo kako se pozicioniraju, međutim eto Timber nije tu, ali on će brzo da dođe. Gotov je BKB. 10 sekundi. Dobar. Ali vidimo sada BKB. Malo su loše ovo ispratili. Loše su ispratili, sada vidjet ćemo. Leti brod, tu. Dobar brod, Meduza, ulti, za sada pao je jedan heroj, da li će pasti još neko? Ne mogu da stigne. Pa ne može da stigne kad taj Hunter ide ispred njih. Jeste problem. Vamo se dešava, znači akcija, tu će pašće ipak, da li će, ima stik, da li će setiti toga, setio se. Svaka čast. Setio se toga, baca sebi jednu urnu, sada znači idemo na high ground. Nema jednog heroja, međutim Timber je tu dobar da... On do defa, on je dobar. Da, ali eto opet, na primjer, Mirc ovdje ukazuje to da treba Roshan da se uzme, međutim eto, opredelili su se na push. Timber. Jaaaa. Ma, to je mrtav heroj. To je mrtav heroj, on ima buyback i buybacka će se Meduza za to vreme dok OD pravi space. Neće uspjeti da ga ubije, ali sada, da li će ostati do kraja ili će, trebali bi definitivno da se povuku. DK je tu za... Vraća. Sada vidjet ćemo šta li će da se izdešava, da li će uspjeti svi živi da odu odatle. Ima Shadow Demon svoju prvu, trebalo bi da uhvati. Zašto neće da uhvati tog Timbera? Ne razumijem što je ovo sad. On će vjerojatno otići da se žrtvuje za sebe. Pa... Da li će... Leti brod. Trebali bi da se izvuku, sada je već tu svih 5 heroja. Ono što je bitno da Meduza nije, da li će stići, neće stići da uništi. Bitno je da Meduza ne umre. To je jako bitno. Sad. Dobro, vratio ga je. Mirc je dobro odradio ovdje. Mirc je dobro odradio posao. Opet znači taj problem, umjesto da se uzme Roshan, da se uzme taj Aegis, oni idu da pušaju, uspjeli su da uzmu Tower, ali ništa više od toga. Po meni malo brzaju. Šta vi mislite, kolega? Pa, slažem se, mislim, mogli su sad kad je bio jedan heroj mrtav, mogli su lepo otići, uzeti tog Roshana, lagano ići, mislim, zašto žurite, evo, late game je njihov. Tako je, definitivno, znači 29. minut, vidimo 17.000 prednosti, tako da, šta ja znam, jednostavno, mislim da malo brzaju, da neće da igraju sigurno, sada, nadam se da ih to neće sprečiti da pobede, ne bi smelo. Kao što sam rekao, Meduza preko 2000 health, odnosno 2300. Skad je tu, Tidehunter, da li će možda da se odluči za Shivu? Ili će da uzme nešto drugo? Vidjet ćemo šta je njegov odabir. Da li će oni, eto oni sad opet se plaše da uzimaju tog Roshana, zato što ukoliko bi Legion uhvatio jednog heroja i pick-offao ga, tu bi nastao problem, tako da vidjet ćemo šta će, da li će da... Evo tu se, znaju oni razumiju? Znaju jedni i drugi. Jako dobar item koji nismo vidjeli ranije. Silver Edge. Ima haste runa, haste runu će da uzme ko? Odlučuju se i ulaze u Rosh Pit. Vidjeli su da Timber nije tu. Timber će imati Aghanim. Tako da to mu daje 2 ta čakrama, što će znatno da oteža i push, i team fight našoj ekipi. Međutim, vidjet ćemo, znači skupili su oni na midu, svesni su igrači Firemana, ukoliko izgube Roshana. Evo. Ide. Sada čuvaju tog Roshana. Sada treba samo da se na kratko vidimo dobar rević. Tamo je duelovan OD. Da li OD nije umro još? Sada jeste. Mrtav je Undying, mrtav je Disruptor. Šta Meduza radi, Sada je samo bitno je da se omogući Meduzi da ovdje napravi sve killove.
kao što se i I radi. omogućava. Tako je. Ihihihi. I nije uspio sada dovoljno brzo da ga Da X, i odreaguje. ovo je, da li je zvan GG, da li je fake ili nije. Good game. Good game je zvan, sada ćemo vidjeti da li će da bude Da, definitivno. da. Svaka čast za našu ekipu, Evo. well played, Pa 2-0. Pada i ovaj tron, Pada i ovaj tron, bitange su pobedile, a pada i mrak, već je pao kolega. neka, meni je bilo drago poslovati sa vama kolega, I pa meni, hvala vama na pozivu, nadam se da će druženje biti nastavljeno u buduće. naravno definitivno će biti druženja. Vas, dragi gledatelji, ostavljamo uz još malo dobre muzike, pogledat ćemo scoreboard, čisto da vidimo šta su sve uradili naši momci, pa Tako je, tako. do neke sljedeće prilike se pozdravljamo. Doviđenja i od mene.